Eh, žene praktične. Uvek praktično i kasne. Pardon, pa pardon, ženo, izvini, izvini, pa gde si, ne mogu da te čekam. Joj, izvoli, molim te, hvala, gledaj šta radimo, haos pravimo. Samo da ti kažem, znači sada kako kreće kolo sreće, ja sve rimujem, ovaj, sve se vrti, svi me pitaju, pa tako je bre, baci, neka ide život, svi me pitaju... Lep si. Baš se lepi frizura nimo. Frizura, dobra. Pa znaš, sada ja preporučujem svim muškarcima da malo budu to Mercury, Džinović, Lukas. To je od hit ove sezone. Pa šta, zašto da ne? Moramo da se menjamo. A zašto da... Kako kažu, sve se vraća. I sve to jedno kolo sreće. Samo moram da ti kažem. Ti si kao lutka. I ja mu kopa u nju upadne. I čovek bez slobode, ko riba bez vode. Sad pošto smo bili dovoljno pametni, možemo samo da kažemo svim ljudima, ovo ne pokušavajte kod kuće, već idite kod svog frizera koji će vam to lepo uraditi. Ali ja mislim da sam došla sada u ruke najpoznatijeg frizera u regionu i šire, kako se to popularno kaže, jer upravo u kolu sreće oni nisu izabrali tek tako Dušana Količanina! Da bude frizer. Ja vas molim, ja ću se od ovog momenta do kraja ovog našeg susreta zvati Viktor. Zapamtite to ime. Viki je sa vama. Sad bez svake šale, kako sam upoznao Viktora i krenuo da se sa njim družim, da stvaram taj lik, pošto je Viktor poznati frizer, mislio sam, lako ću ja to, i onda sam krenuo, moram to da ti pokažem, nemoj ništa se plašiš. Prva stvar... Da, uzmeš makaz i sad znaš kako se ljudi, nema ništa se blašiš, ljudi obično, kada gledate sad kako smo imali ove lockdowni, ovo i kao ljudima, sad ću ja to sam šta kao frizer, kao i odseče šiške. I onda ljudi uzmu ovako, na primer, ovako pramen kose i ovako drže makaze, znači kao da pakujete poklon. Evo, praktično ovo je moj poklon. Nikako su mi rekli frizeri, evo imamo ovdje kontrolu, znači, možete ovako, jel tako, tako se koordiniše, ako već radite, morate da vežbate, može i ovaj prst, može ovako, kako je lakše, ovim koordinišem, tu stvari kao kineski štapići, ja sam to tako shvatio. Znači, ti si stvari kao neki, razumeš? Jemu dođe kao kikirikica. I onda se to tako preseca. I ja sam to naučio. Naučio sam čak i šta su... Epilir makas, ja sam dobro zapamtio, sve znam, ali još jedna stvar, pre nego što krenete u promenu, kao što vidite, kao što je naša predivna Nataša uradila promenu koja je savršena, najbolje da je prvo isprobate, jer posle nema nazad. I kako se to radi? Tako, nikakve aplikacije, ništa, dođite kod Vikija i Viki vam stavi, kažete, hoću vam, evo ga, opusti se, samo se opusti. Ja to stalno svima govorim, Viktor svima govori, u salonu samo opušteno, kao kod kuće, to je sve kao porodica. Evo ga, možeš da žmuriš na sekund, broj do tri, brojiš i idemo, evo ga! Čekaj, vraćamo, evo ga, čekaj, da li shvatiš da se svaki put kod tebe ja zakačim? To je neverovatno. Je to moguće? To je neverovatno, ali svaki put. Ne, vidi, pa gledaj, vidi, pa ženo, pomozi, molim te. E, ništa. I, evo ga, gledaj. To je tako kod vrhunskih frizera, sve to dešava. Jer kažu, bit ćeš ponosna jako kad te... Možeš, e sad zavisi kako voliš, možeš malo preko oka, to ti je onako ispod oka da gledaš na jedno oko da gledaš, to je opasno, i sad, da li ćeš da ga baciš na napred, znaš ćeš na nazad, znaš što frizeri stalno govore, ne znam si, možeš i ovako, možeš i onako. Znaš, imam pravo. Jel da? Pa ti kaže, jel da znaš kako izgledaš? A to je najbitnije kada odete kod frizera. Ovaj moment. Znaš kako izgledaš? Goriš. Samo praktično. I ostali frizeri. Možete kući da idete. Samo izvini. Obavezno. Znači, kao, kako smo rekli, kada makaze držite kao suši, a kada prilazite morate da uradite jedan kung fu potez. Znači, levom rukom zagradite lice mušterije, a desnom rukom... I ona je spremna. Final touch! Ja sam znala. Ovo je neviđen. Ja sam znala. Volumen. Jedna asimetrija. Jedna moderna.
vazduh. Ovo može samo praktična žena i Viki. Hoćeš, molim te, sa mnom kad budem išla na promociju da ideš sa mnom na crveni tepih? Da, ja uvek volim da se pojavim na svim promocijama, da promovišemo sve što je novo i što je praktično. Zato i dolazim kod tebe, jer gde čovek može da bude praktičniji nego u praktičnoj ženi? Mislim da je svima do sada već jasno da je sa nama Viktor, odnosno Dušan Kaličanin, ko i po ko zna koji put, iako želi, ne zna recept, ali je spreman da pravi. Ovaj, hvala. Mi našli. Molim vas, nakon ove emisije takođe možete da ocenite da li mi bolje ide frizera ili kulinarstvo. Ili nijedno. Ne bih se baš, mislim, ne bih volao da ti jedna strana bude kraća u tom pažu. Mi smo inače se dogovorili da ne kažemo koliko se dugo znamo. Ali dovoljno je da kažemo... Da pamtimo i Merkurija i Svetlana. Mnogo toga. Mnogo frizura smo promenili. Znamo se od momenta kad sam ja imao dugu gustu kosu. Tako je, nosio si rep. Mnogo ti je lepo. Nikad nisi imao ovakvu frizuru za ovih 100 godina, koliko te znam. To je istina, nisam cigur. Da. Moj Dušane, odnosno Viktore, kako si? Kao lutka, preznojio sam se kad sam došao do ovo. Vidite kakav je bio kad je bio maj. Joj, evo, lutka. Jel sam bio plavkast? Jesi bio si plavkast? Čudo. Kako si to znao? Kako strašan Deda Mraz. Kao, zašto smo se preplašili Deda Mraz? Sad niko jer su verodostojni. Jao, torta! Jao, kako se to spremalo. Lepo pa torta. Jeste, pa su rođeni bili svojim sandvičima. Da, pa sandvičići, da, da. Meni je to super. Jeste. Jeste, ali dobro, evo. Tu sam sigurno poželao da jednog dana budem u praktičnoj ženi. 100%. I da... A i da ide život. I da ide život. A ne znam šta da kažem, pa sam nešto izmislio. Znam. Kažite nama šta pravimo danas. E ovako, danas pravimo... Evo, rekla sam vam čita, ne znam. Htio sam da kažem srneću bajaderu. Pileću bajaderu. Znači, to je nekaj sad kad sam vidio tort, ima torta srneća leđa. Ima. Potpuno ludilo srneća leđa. Pileća bajadera, zaboravite... tortu na neko vreme i imat ćete jednu slanu poslasticu. Sad, bez svake šale. Ovo je jedan od mojih omiljenih recepata koje ja kod kuće vrlo često spremam. Koliko sam... Kako glumim? Bolje glumim, Viktor. Uzimate pileći file. Treba vam otprilike oko kilogram pilećeg filea koji ćete na podmazanu činiju, opet da kažem činija, vatrostalna ili šta god, uzimate, ako su tanko isečeni pileći filei, to je bolje, možete i da ih izlupate, ali onda bude suvo i malo žilo. Znači, pileći file ređamo kao neku vrstu podloge, kao neki, kako bi se reklo, podmetač naše pileće bajadere. Znači, naređate tu piletinu i imate komunikaciju sa njom velike ljubavi, kao i za ljubavi prema ljudima za koje spremate. Jer u sve unosite vašu energiju. Evo, ja ređam. Kao kad unosiš isto kad praviš frizuru. To je to. Tako, evo, vidite koja ljubav... Već je nestala. Kakve mi je frizura, već je nestala. Pa dobro, ali to je samo za pojavu. Dok do... Evo ga. I sada, znači, tačno kad popunite ovo... I pustite muziku! I onda se sprema pileća, bajadera! Nije sreća, već pileća! U praktičnoj ženi! Sa Viktorom! Na bez frizerom! Na pileći file! Malo stavite soli! Soli, soli, soli! A onda dodaš malo senfa od gore, oho, i premažeš to, mažeš, i mažeš, mažeš, mažeš sve, a onda beli, šta beli, lukčić posoliš od gore, svuda i briga te baš, zamiri se te.
gore, ovako lagano u sve. Evo ga, vidite. Čekaj. Ovo je bilo sjajno, Freddy. Zbunio sam i za uši, ne znam što sam pravi. Ali ako ti se pusti Harisa i Lukasa da te vidim onda. Pa ja mogu i to. Pa ja sam rekao, ja sam mix 3. Uvijek je najbolje kad malo miksate. Kad mix svega i svačega, dobro? Vi birate vašu muziku, ono što vas u tom danu inspiriše. I kroz tu energiju spremate za vaše prijatelje. Tako je. Znači, i samo je bitno da ste pozitivni i šaljete ljubav. Kao što sada, znači, bez kačkavalja, kako sve to. Znači, idemo preko. Jo, kako dobro. Spremam. Ali ovo je na kraju ljudi stvarno inače jako dobro. Ovo je mnogo dobar recept, bez svake šale, pozitivan, divan, drz. Vidjet ćete na kraju. Gledajte sada, preko može da ide šunka, pečenica, suvo meso, ko se bavio, ko ima, može. Ili, evo kao što ćemo mi, onda bude onako pikantnije, slanje. Šta radimo? Ređamo sledeći sprat. U stvari, ovo je međusprat, kao neki, kako se zove? Ovo je mezanin, jel može tako se kaže? Idemo na mezanin. Ovo je mali, ono najlepše, gde stanete da se odmorite, ono ludilo. E, to je taj, to je ovo. Sad stavljamo ludilo. To je ono slano kad jedete, što potpuno... Na ovo. Znači, ne idemo kao pređašnje. Ne idemo sada preko filea sem. Sad idemo sem. Znači, preko mezanina, kad ste taj međusprat došli, roknete još jedan sem. A još jedan sem? Da. Zato što će sem da to što treba. Bože. A samo moram da kažem nešto, Nataša. Šta? Ti si me upropastila svojim kulinarskim specijalitetom. Ja sam morao da praviš. Kad sam prvi put kod tebe kuvao, svi su me zvali da kuvam. Ja sam se mislio da u životu niko nikad neće. I ja ne znam, i čak su mi pisali, sećate se mog iz praktične žene pečenog hleb sandviča među... No, ja se sećate, među... To ljudi stalno spremaju i svi hvale. Nije znači to, kako da kažem, ništa loše. Ne, naprotiv. Kako se kaže? Zapravo je suprotno. Tako da ja sad planiram možda da otvorim jedan restoran. Dobro, ja moram da pretirivati sad i frizerski salon. Restoran i frizerski salon u jednom, pa nek ide. Nek ide život. Jedno pored drugog. Dok držiš viklere na glavi ili farba, ono, dok stoji 45 minuta, ja ti spremim jednu pileću bajaderu, otpevam jednog Lukasa, jednog Harisa. Sve. Merkurije. Sve lepo. M se provedeš, M se najedeš, M dobiješ prizoru. Molim lepo. Tri u jedan. I život je lep. I molim vas, to nikad ne smete da zaboravite. Sve je lepo ako krenete od toga da je život lep. I moramo u sve da dajemo tu pozitivnu energiju. Takve male stvari su zapravo najveći događaj. Znači, možete jesti u najekskluzivnijem restoranu, na nekom 10.000-itom spratu, kako se kaže, ali to nije to ako oko vas nemate ljude koje volite i da sa njima delite radost. A to možete da delite uz... Pileću bajaderu, na koju mi sada stavljamo šta? Drugi sprat! Evo ga! Pileći file kao lutka, protein ide i samo ređate. Boga mi ti je ovo bogata jedna bajadera. Bogata i sve lepo i nama je lepo i tako kada krenemo život je lepo. O, i ovde je neko lepo. A, da, ovo je najlepše. Evo to kad smo rekli, to i jeste život. Možete da jedete kod kuće i... Čekaj malo, stani, ko je to? Pa ovo je jedna mlada kuvarica koju sam ja sreo. Šalim se. Ovo je, kako bih rekao, moje omiljeno biće na svetu trenutno i zauvek. Trenutno, pa kako se kaže? Pa kako to, kako da, uvek mi je nezgodno... Hoćeš reći, nije bila oduvek? Da, znači pojavila se u mom životu pre, pa boga mi pre...
mnogo godina, ali ona je mene videla pre tri. I pre tri godine mi smo počeli da, kako da kaže, se prožimamo. Sad sve biram one reči, uvek mi je jednostavno, kad kažeš kao to je moja devojka i kao mi se volimo, i onda to tako mi nekako zvuči. Da se prožimamo, da pravite zajedno pileće bajadere, da se prizvira. Zapravo je ona zaslužna što sam ja počeo da jedem u kući, jer ja nisam umeo ni kafu da napravim, i onda je došla ova divna lepotica koju vidite. Koja se zove kako? Margarita Čeromuhina Margo, naša divna balerina. Niko ne može da izgovori, zato je Margo dovoljno. Što je lep nadimak Margo? Margo, da. I naučila me je, na primjer, počela sam da jedem heljdu, ljudi, pošto je, Margo je Ukrajinka i oni dosta jedu heljdu. Heljda je mnogo zdrava. Jeste. Divna. Evo, vidite, ona je... Jao, što je slatka! Stvarno je jedan savršen, divan umet nik čovek i sve. Predivna je. Prava balerina. Ne znam da ću moći ovo da završim. A znate šta me najviše brine? Ako mi bude rekla, aj sad meni da spremaš ovu bajaderu. Mada mi je rekla da pravim najbolje ovsene ujutru, ono kad preliješ i dodaš samo malo nekih lešnika i to, to najbolje spremam. Ubedljivo. To sam naučio. I da, u suštini, šta hoću da kažem, u životu vi ste puni iznenađenja čak i za sebe samog ako vas neko dovoljno inspiriše na to. Tako da sam ja shvatio da mogu i da kuvam, da mogu i da spremam kafu i da jedem u kući i ne samo da radim to, nego i da u tome uživam najviše na svetu. Jo, Margo, da... zaslužila si frizuru! Pa to mi baš ne bi da... Ne bi da, ne bi da dala da to... Da, zato što mi smo se tako podelili. Ja, dok ona sprema, ja pevam, donosim, sklonim i tako. Ona to se uradi odlično. A ja kad je red na mene, ja kažem, znam jedan odličan restoran i to tako. I to je to. Da, ali ona sad kada vidi kako si mi napravio frizuru, ona će sigurno tražiti istu. Sigurno me ubio ovaj u pozorištu da joj odsečem neki pa... Paži to. Da, stvarno je najbitnije u životu da se volimo. Nebitno, volite sve ljude oko sebe, ali kad naiđete na osobu koja vas inspiriše potpuno, koja menja vaš dan, koja vam boji život, to je suština. Koliko sam postao nekako romantičan. Jesi, postala si. Da, to si mi kažu. Ja čim vidim nju ili je pomenem, ja se potpuno promenim. Tako da, eto, to je divan razlog. Čim krenem da brljam, nešto vi samo nju pozovete ili mi pustite sliku i ja se smirim. Stvarno je kolut. Jeste. Baš jeste, sam baš zaljubljen. Pa dobro, ja nisam zabacan, jesu ovi zalisci malo, ali... Jo, šta mi radite? Šta mi radite? Da, kažu da sklonite slike da mogu da radim dalje. Sklonite sliku od mene ništa. Nikako, došli smo do kraja i ja gotovo ću da padnem s trećih sprata. Došli smo, ljudi, do finala ove... još nismo, ima nešto, ali na kraju ne morate ove rendani krčkave, nego da bi onako gore malo to bilo kao neka vrsta korice, da se to malo... E, onda naređete ovako malo naseckani ove vele komadić. Vele lepne komadić. Malo listiće, hvala vam, to je reč. Malo ovako listiće, naseckane, stavite. I ovo. To mi ide na kraju. Izvini. Bože ti, kao da nikad nije spremala prateću bajaderu. Naravno da ide na kraju. Stavite listiće. Kao da ja ne znam kad ide ona meni tu, kao da kuglu mi baca na kuglanju. Ovo, a ovo. Da me zbuni. To je to. Tako se najbolje čovek uči. Na šok da se zbuni. Ono, baciš ga u vodu, pa ako zna da pliva, neka pliva. Ako ne zna, neka se snađe. Tako isto na meni. Ako znaš, stavi. Ako ne... E, dobro, evo, sad smo stavili... Dosta je ovih listića. Dosta. Ajde, evo, još jedan. Eto. Hvala, koleginice. Došli smo... Do kraja priče o nam. Krene da peva, ne znam. Nešto mi se... Izvini. Evo ga. Hvala. Gospodo, kada se popnete na treći sprat... radosti, ljubavi i svega, to je dovoljno. U životu, ako mene pitate kao life coacha, nije bitno da odete na 10. i na 15. Pogled je već dovoljno lep. Radujte se onome što imate i zato je dovoljno da to samo sačuvate. A kako ćemo mi da sačuvamo ovaj treći sprat bajadere pre nego što stavimo u rernu? Tako što ćemo to da prelijemo sledećim sastojcima. Pavlakom. Kiselo mleko. Pavlakom.
kiselom pavlakom, normalno. Ne kurgam. Zaboravio sam da je ovdje ima da sve piše, što je fenomenalno. 200 grama pavlake. Normalno. 20 ili 200. Evo ga, kao lutka stavite to u činiju i dodate dva jaja. Cela dva jaja, ništa ne odvajate. I sada kreće najveća žurka na svetu. Ajde. A gore iz visine da bude kao on. Iz visine ne mogu. A iz visine. A kako oba da... Tako. A kako, koji će se odlomi? Koji će se odlomi? Trebalo bi oba. Pa kako ću oba? Oba. Ko ono u hotelima? To, da li ću umeti? Jo, ljudi. Navijamo za tebe. Idemo. Viktor. 3, 4, sad! Viktor! Hvala, ženo. Dobro je. Ništa nije strašno, čekaj. Pomozi mi, molite. Samo to i ovo. Evo ga taj. Tako se, znači, to radi profesionalno. I drugo... Šta sad? Čekaj, moram brže odavde u ovo. Evo ga! Sada neću da demonstriram, ali ja u svom salonu uvek kad vam ostane belanac ovo od ja, samo kroz kosu malo, i opereš uveče sutradan kad dođeš. Kao lutka. Da se njemu isplati da ima restoran i frizerski salon u isto vreme. On to sve... Nataša. Prirodne namirnice. Kažite mi, molim vas, kako vi održavate vašu frizuru? I sada ovo što smo slomili kao pravi profesionalci, smućkate. Isključivo belancima održavam frizuru, isključivo. Da, i znate šta je još dobro? Da napravite miks... Sada, na primjer, nekim uljem. Maslinovo, kokosovo ulje je odlično za kosu, teme, kožu, sve. A još nešto je isto dobro, da kosu hranite i iznutra. Znači, sve, mi smo, svi brzo živimo, sve spolje. A u stvari suštine uvijek negde malo iza. I ono što ja preporučam isto kao life coach, jer ja sam sve, i frizer, i kuvar, i... Instagram zvezda. Znači, ja preporučam svima za dobru liniju, jedini savjet za dobru liniju, za zdrav život, za dijetu, za zdravu kosu, zdrave nokte, voda. Morate piti vodu. Pogledajte ovu Instagram zvezdu. Kako kupujem cveće. Pogledajte kako igram predstave. Kitim jelku. Idem sa prijateljima da se vidim. Idem u vojsku. Idem da osvajam. Sve to radiš. Idem. Kupam se. U košulji se kupam. Budem elegantan. Prelazim krovove. Idem preko planina. Sve radim za ljubav. Nema. Kada volite... istinski, vi prelazite planine. Tako je. Ili ovako se osušite, ko sam ja sa Zoranom Pajićem na snimanju, kad snimam po ceo dan. Mnogo sam lep, jao, što sam... Ubiće me majka za ove iz... Pa išli smo u Tursku malo pa, kako da ne okačimo sliku. I vežbao sam. A to je to što vam kažem. Morate da jedete. Koliko smo mi jeli tamo? Da, evo recepti. Evo, pogledajte na Instagramu. Pa nije, mene je Nataša stvarno... To je to kad kažem, pravi ljudi vas inspirišu i menjaju i vi sami sebe iznenadite. I ja poček da kuvam. Moja majka kaže, sine, ne, znači že mogu te prepoznat. Da. Evo, lep, sad, prelijem samo ovo preko gore. Ništa me ona ne gleda, sad ne znam da li radim dobro. Jel' ta? Radiš dobro, samo to sve. Evo ga, mnogo sam lepo ovo smutio. Ma. Evo ga, i sada, evo, koleginice, ono, ništa solju, ništa ulju. Ništa. Ništa ulju, solju. Nemoj tome da mu su doperu. Samo, molim vas, ja volim čist račun, duga ljubav. Ovako, da mi sve bude čisto. Kada ste došli do ove faze, da ste skupili ovo jaje koje ste lomili kao Bruce Lee, kod praktične žene, molim vas, došli smo do finala. Popeli smo se na krov naše bajadere. Ona trenutno izgleda ovako, a vidjet ćete šta vas čeka. Nakon 30 minuta na... Htjela si da mi izbrišeš? Jesi to? Ja htjela da mi izbriše? Idemo! Lele, je li dobro stavljam? Ma divno stavljam. I sada, kažite sebi, život je lep, život je praktičan. Nemojte sebi da zadajete velike muke, jer je najveća radost i najveća muka živeti i biti spontan i praktičan. Juhu!
I tako čekate, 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 čekate. A pošto smo mi praktični... Odlepilo se. Ja si se zagla... Praktično uradite. Morate se radovati vašim delima. To, pamare, evo ga, to. Pogledajte kakva lutka. Samo ne zaboravite najbitniji savjet. Dok vas čekaju gladni gosti, nikako nemojte da seckate ovu bajaderu dok je topla. Mora da se ohladi. U suprotnom, bit će raspadnuta, bit će jednako ukusna, ali nećete imati ove divne kocke, ove divne bajadere. Molim vas... Radujte se, a ja ću da poslužim moje drugarice, moje prijateljice. Buduće mušterije. Moje buduće mušterije, izvolite. Lepi ste. I molim te za kraj popravi mi frizuru i nemoj nikom drugom da praviš. Tako je. Idemo na jednu popravku. Vi uživajte. Gledajte Viktora. Za kraj. I jedite.